Meni Dubac te reći, rekla sam, da ona mi je rekla zaljubila se, priznaj ako se zaljubila, ja sam rekla ne, nisam se zaljubila, postojala je neka strast, privlačnost, ali da sam se zaljubila nisam. Kako bi reagovala da saznaš da je Mateja izjavila hipotetički da je Anita zvala na video poziv i da su na video pozivu bili i sin i majka, to je da su vidjeli da pričaju? Pa ja sam negdje u razgovoru rekla Marku na početku da... Da mislim da je umešana tu i njena mama, ne znam zbog čega. Pa ne želim! Preksino, si rekla da vidiš samo sebe u finalu ovde. Ja rekla. To si rekla sa Aneli kad si pričala. Nisam, Bože me sačuo, je rekla sam da sam ja ušla u superfinale prošle godine. Poslednju svađu smo imali da je mene njena mama zvala, rekla da više se neće obraćati, da pazi da je Anita kvarna, da sam ja dobar čovek. Ma sve najgore i na kraju ovolika poruka i na kraju kao da se ona izvinjava što je ona kao uzrok te kao svađe, ali da meni želi sve najbolje, neka poruka, ne mogu da ti opišem u principu ono, i kao da će se ona povući, kao da bi mi imali sreću i neka priča. Dobro, onda ću ja otići na drugi način, pošto ja ne želim da mi se nameću te stvari. Ako sam ustala i priznala šta je bilo, druge stvari mi se nameću ne može. Nameću tebe niko nego Mateja! Nameću se! Nameću! Ja svojim očima gledam to. A šta ako je ona snimala taj video poziv? Pa dobro, neka ga izbaci ako je snimala. A šta ako ga je već izbacila? Ajde, neka da vidimo. Anita, ja ti predlažem da ne lažeš. Ja ne lažem, ja sam ustala i priznala sam sve. Nisi zvala, nisi komunicirala s Mateom dok je bila majka tu i Aleksej? Ne, moja majka ne zna, znači, apsolutno ništa u ovoj situaciji. Apsolutno ništa. Nije tako, niti će moći da mi ubaci kod nešto. Mateja kriva, nije ti kriv Mila. Ne može se tvrditi. Tebi je Mateja kriva i ljudi koji to stoji tamo više. Znači ti kad bi vidjela na ekranu se ti bi rekla ovo je sve laž. To ne može da se vidi, to ne postoji. To ne postoji. Ne, imam odvratan osjećaj, kažem ti je to, ali naravno da da, mislim... Ja sam Marku rekla onu noć kad je ovdje... Kad je ona pričala ovdje, šta je pričala i sve to, otišla sam mu tamo u šonu. Rekla sam Marku da sam apsolutno sigurna da ima još nekih stvari. Po načinu kako je pričala... Ja, šta ima stvari i toliko? Po načinu kako je pričala, odgovarala je samo stvari koje je Mateja iznala. Znači, nije da postoji još nešto i to. Rekla sam, to sam Marku rekla da sam ubeđena. Rekla sam ti da mi je svaka emisija kad čujem takav detalj, znaš, ono, poražavajući. Šta ja kažem, neće doći do razgovora, ne želim više, ni ja prihvatila sam situaciju kakva jeste, koliko mogu da izdržim, izdržim kad budem ovdje, kad ne budem mogla, idem i to je to. Ne želim dalje da pravim sebi pakao i da nekome bude teško zbog mene. Ako vidim da ima nade, ako se desita neka mrva, svetla tačka gdje ona može da mi oprosti, potrudit ću se, daću se od sebe da mi oprosti. Ako vidim da nema toga ništa, pomirit ću se sa tim i pući ću i dalje. Bože moj, bez svega se može. Pa i bez ovoga što ako ne ide, ne ide, šta? Neću više da je maltretiram, neću da prilazim, neću da skačem na ljude. Možda se druži sa kime hoće, možda radi što hoće. Srce slomljeno je mnogo puta i ja tebi ga poklanjam, molim te. Srce slomljeno je mnogo puta i ja tebi ga poklanjam. Jovana, mogu samo da podignem krevet svoj da vidim one slike što smo dobili za moj rođendan, da li su tu? Jesi, šta ja sad tu mogu da vratim vrijeme? Jel osjećaš mržnju prema Mateji? Ne osjećam mržnju kao mržnju, brate, ali da mi je uništila devojka život, da bi je ubila, ubila bi je. Evo, kunim ti se, ja bi ti sada glavu slomila. Ja bi ti ću više nešto da kažem, neki veći je... Ne razumijem zašto moju braću diraš. Sve bi vas svima! Pa moju braću ne možeš da diraš. Kolektivno bi vam svima dobro, samo nastavi zato. Imam razloga što sam opsovala sve ovo. Zato što me je ova osoba tako navukla, pored toga što sam se zaljubila i što sam, eto, kako ona kaže, počela da je volim ili kako god, ja sam imala, to sa Marku pričala, osjećaj da nju niko tamo ne voli i ne prihvata. Otac te se odrekao, u 5 ujutru se budim, zovem oca njenog pretim, zovem njenog brata da idem u to selo da mu sve. Doživim scenu gdje dete plače, gdje neće otac rođeni da ga pusti u kuću. Preko deteta se raspravljaju. Doživim scenu da je majka ucenjuje za pare. Doživim scenu da njenu braću boli k***o i samo kako će da ju uzmu pare. I onda ona meni ovdje govori nešto i mama hoće da uđe u reality i to.
I sve me to šviće vezalo za nju. Sve ovo što se sada dešava, ovi komentari, gde me ti dižeš, da me pitaš da komentarišem da li postoji nešto između nje i Zole, da ovo, mene se to poražavajuće. Nažalost. Poražavajuće. Šta treba da uđem sad u konflikt sa Zolom? Šuko Zolo boli? Da je ušao, druže, na 300 na reality. Ja nisam. I boli me... Kako će ko da igra reality, da li su reality magovi i da li su im procjeti, što želim sebi da se samo ovo zavrti. I ako mogu da se ugasim i da idem kući. Ne može da ti oprosti to. Pa dobro. Ne može, ne može, krijeva sam. Sve ti prihvataš od kako si priznala, sve prihvataš. Pa prihvatam, šta da radim, ne mogu na silu da je nateram da bude sa mnom. Krijeva sam, priznala sam, sad je na njoj šta će dalje i kako će. Neću da je diram. Evo, promenit ću i mjesto sedenja, neću sediti uopšte ovde, da me ne bih gledala. Još večera sedim tu i to je to. Gde ćeš sedeti? Ne znam, vidjet ću, sedit ću na garnituri, već me i briga. Mislim da još ima nekih stvari koje nije priznala i koje neće priznati ovde. Da ne bi možda imala neke napade, još veće osude ili kako god. Ne sad nešto što želim, ja ne više da olakšam. Moje mišljenje, jer da je tako i da je htjela, ne bi ovako radila sve na ovaj način. Ne nadam se. I nema više u meni ono kao prošle godine da neka žar da se ja borim za to. Nego sam prihvatila tako koja je situacija dok sam se prošle godine borila, kako sam znala, a sada u ovom trenutku ne osjećam da trebam na taj neki način da se borim. Nego sam prihvatila. Dva puta je već rekla tako da devojku tu ne mrzi i tako sve to da je to očigledno ravnodušna prema njoj i ima pravo da bude. Mislim da mnogo toga ima više da raspravi sa njom nego sam. Pored mog Alekseja, meni je Jovana i dalje najvažnija. Tako da ako se nastavi ovakav odnos, verovatno će se to smanjiti. Ali rekla sam ti više, nemam preteranu želju da se borim za tim zato što vidim gde vodi taj naš odnos. Mislim, više ne postoji, tako da... I dalje mi je, pored Alekseja, najbitnija ona. Još uvek na papiru jeste u braku, ali što se mene tiče, apsolutno nismo. Se ti osjećaš kao slobodna žena? Pa osjećam se kao slobodna žena, tačnije osjećam se da nisam u braku sa njom, nema šta, nije mi više žena. Pokušavam da je ne gledam tako, bez obzira na osjećaje. Ne zaslužuje apsolutno da je uvažavam, niti da nosim moje prezime. Već sam rekla. Pa baš sam htela da te pitam da li je Matea uništila tvoj život, samim tim i tvoj Jovan i tu bračnu zajednicu i tako dalje, ili si pre svega to ti uradila? Pa i ja sam uradila, ali zajedno sa njom sam uništila Jovanin život. Mislim, više, sad u ovom trenutku moj nije važan, važan je, mislim, bitniji je Jovanin. Šta si čuđevaš, Matora? Razumem kako to. Sad sve više što je slušam i što je gledam i što je, eto i samo to njeno priznanje, sve više i više mi budi bes i ne bi volila da imam kop juče što sam je opsovala onako jer se ja osjećam loše, ali znaš kad ti do onako dođe, ja sam neko ko je takav, razumeš, što zdržavam se jer ne želim da budem takva. Prosto ne želim da budem loša, ne želim ništa da je kažem loše bez obzira na sve, iako to zaslužuje. I imam pravo da je kažem što hoću, ne želim jer se ja loše osjećam, ali gledaj bre, znači ja ne mogu da... Ona nije svesna, ali ajde sve to na stranu, desilo se. A da ima malo empatije i obzira da kaže, e slušaj, sve je to tako bilo. Evo, saznali ste, tako je bilo i to. Ja mogu samo da kažem da je Jovana u toj situaciji ispala takva i takva, da sam joj napunila glavu, da je svojim prijateljima bez veze iznapušavala, jel me razumeš, da se obrati moje porodice bilo šta, a veruj mi da bi mi bilo, koliko god u ovoj situaciji to bilo, bilo bi mi drago, evo veruj mi. Ako da želim joj samo da se skloni od mene, da mogu sad bi je poslala, da imam neku moć ili da pošaljem sebi ili nju, da ne platim kaznu, stvarno ne bi sebe. Što bi sebe? Hoću uzmem pare. Što sebe da pošalješ? Imam kući, bre, porodicu, trebam novac kad sam već pukla tolike pare. Evo, neka voljela bi da imam moć da mogu sad da izbacim odavde. Uništile su zajedno naš zajednički život. Pa dobro, ja kažem i moje. Moj život ide dalje. Ja sam rekla, Jovan, on je mene pitao, rekla sam da sam uništila svoj, ali pre svega sam tvoj život uništila. Meni život, meni je samo u taj deo života u kom si bila ti. I moj život ide dalje, nastavlja se. Ja niste me ostavili bez noge, nisam Boga, nisam... Hvala Bogu, nastavlja se tvoj i moj, to sam rekla. Meni ne možete život, pogotovo vas dve, da uništite. Da je možda neko moj... Tako je, može da, možete me narušiti ovako malo psihu i to, ali kad vas budemo onako, kada dođemo onako da vas šamaramo onako lepo to, e, to bi već bilo onako, možda bi se bolje psihički osjećalo.
Onako da vam zaližem šiške, onako lepo da vas išamara. Ne, ne, ne. Tebe i Mateju isto lepo, pa da vidite šta je...